tim nogom. Pa ne, navikla sam, to je nekako u sklopu posla, da mora sve usput da se radi i da se i ispuštuje svaka želja i svaki dogovor, tako da već je to uhodano. Ja verujem da ćemo iskreno sa Aleksandrom Simić. Pa uvek, ja zaista se trudim da, gotovo ljudi koji me znaju vrlo dobro, znaju da ja tu reč iskreno vrlo adekvatno koristim u životu i ne mogu drugačije, mislim često to i košta, ali prosto danas postoje neki načini kojima vas život nauči kako da do neke situacije dođete, tačnije da kažete ono što mislite, a da nekoga ne povredite, tako da nije slučajno što se emisija zove Iskreno s Aleksandrom Simić. Evo ispred nas vidimo gledala. Da. Malo pre ste se gledali. Šta kažete sebi? Kakav je vaš komentar kad vidite sebe u ogledalu? Pa, živi program koji sam radila 4 godine, svaki drugi dan, emisija za Beograd na ovoj televiziji, također me je nekako naučio izdriblovo da tu nema mnogo vremena za gledanje, za uočavanje svakog detalja, jer prvi ti dani kada smo radili, onda se bavite svakom sitnicom, svakim delom šminke, a onda već kada se uđe u rutinu i u mašinu koja melja, to je televizija, onda se više nema ni vremena. Međutim, ja od uvek nekako i kad sam ja stala pred ogledalo prvi put kao klinka i počela se šminkam, nisam bila od tih koje su po ceo dan nešto, da li mi je, ne znam, ovakova, nakva trepavica i tako. Tako da ja sam vrlo jednostavna za šminkanje. Ja volim malo, znam tačno šta želim, tako da, evo, telefonom zvoni. Dobro, da, u redu. Da. I ovo zovu, verovatno, da, evo. Ajmo još. Za 3 minuta se penjem gore. Evo, važi. Ali to gledalo u kontekstu godina i kako se to odražava na koži lica? Da, pa ja ne priznajem mnogo godine, pogotovo kada je duh drugačiji. Mislim definitivno da su godine broj, međutim, žene, pogotovo TV lica, nekako moramo da vodimo računa o tome i ja nisam protiv bilo kakvih pomagala, estetskih, malih dopuna, prosto zbog toga da ako nosim puno šminke na sebi, a televizija to zahteva, odnosno puno pudera, onda me nerviraju te male neke sitne borice. S druge strane, ja porodično imam taj karakteran izraz lica, odnosno neko mrštenje od kad znam za sebe, koje je potpuno nesvesno, ili to čelo koje se diže na gore, ja se šalim sa mojim drugaricom, pa kažem, mnogo sam se u životu čudila. Tako da te neke stvari je dobro malo popraviti, ali mislim da svaka žena treba da vodi računa o svom izgledu i da to danas treba da bude ne treba da bude zapravo nikakav tabu. I eto, dakle, da kažem da sam 1980. godine rođena, da imam 39 godina, osjećam se kao da imam 28. I eto. Kada si počela da razmišljaš uopšte o tome da nešto popraviš i da li si se sa nekim konsultovala? Pa pre nekih, recimo, 6 meseci do godinu dana, dakle, to me tu malo nerviralo, to čelo i ovo je ovde borice između, i doktorka Svetlana Bogdanović je moja prijateljica, da kažem, lavčina drug, i ja u nju imam poverenje zbog toga što je vrlo kvalifikovana za to što radi, a ja se poprilično bojim raznih intervencija, tako da Diva klinika i njen rad mi potpuno ulivaju poverenje, tako da sam tamo malo neke korekcijice radila koje su zapravo nevidljive i eto, svakome bih preporučila ukoliko želi. Imaš sada emisiju, imaš zanimljivog gosta. Bane Garavi Sokak nas čeka gore, mi već kasnimo, zvali su već iz produkcije, inače ja imam taj manir da se sve u poslednji čas radi, sad sam i vas malo požurila, ali idemo zajedno gore da vam pokažem studio, da vidite kako se snima emisija Iskreno i da vidimo kako to izgleda, jel, lice pod drugim svetlom. Mi sada tebe puštamo da odradiš svoju emisiju, a posle zajedno idemo u kliniku Diva kod doktorke Bogdanović. Vaši, hvala vam. Thank you.
Ćao. Ćao. Si stigla? Ajde. Ja sam. Imam frku malo od bola, ali koliko dolazim kod doktorke, imam poverenje u nju, ona me oslobodila svakog straha. Tako da, do sad smo radili neke procedure, tako da je sad opuštenije. Tako je, da. Znaš da ne boli, znaš da je sve opušteno i sad ćemo napraviti jednu analizu zapravo šta treba kod Aleksandre uraditi na licu da bi se dobio jedan svež izgled. To je, kao što vidite, ovde postoji samo malo da, Aleksandar. Postoji, svi starimo tako što se topi masno jastuče u ovoj zoni, vidite. To se zove midface. Tu postoji udubljenje, sa godinama se pojavlja udubljenje, koje mi zbog tog udubljenja, pošto masno jastuče se topi, se pojavljuju nazolabijalne bore. One su posledica topljenja ovog masnog jastučeta. Tako da ne treba puniti nazolabijalne, nego treba podići midface. Vidite kako se ispravlja nazolabijalna bora kad se dodaje volumen tamo gde nedostaje. Tako da, to je ono što ćemo mi uraditi. Procedura je potpuno bezbolna. Mi radimo sad piksel kanilom, tako da nema ni bola, nema ni modrica. Ulazi se na preseku ove dve linije, znači u midface, ulazi se kroz ovu tačku, popunjava se ova zona, izlazi sa kanilom i to je potpuno bezbolna procedura jer se ide kroz sloj koji je bez nervnih završetaka i sam preparat u sebi ima anestetik, tako da je to za pacijenta izuzetno komforno, kratka procedura, a dobija se fantastično osveženje u izgledu. To ćemo sad videti kad budemo uradili, a prvo ćemo prebrisati lice i staviti anestesiju. Mi radimo sa kanilom, to je tupa igla, tako da nema mogućnosti povrede tkiva niti podliva. Sad ćemo samo probušiti jednu malu rupicu, to je sve što boli. I sad ništa više neće da boli. Kroz tu rupicu ulazimo sa kanilom, samo malo. Aleksandra, opusti se, sad sigurno neće ništa da boli, sigurno. Jel ne osjećaš? Ne. Eto. Sad smo stigli tu gde treba da plasiramo preparat. I sad ćemo polako, sad ništa, Aleksandra, slobodno se opusti. Sad ništa ne boli, sad lagano ubrizgavamo. Pokazat ćemo, pošto se Aleksandra plaši da ne bude neprirodno. Pokazat ćemo joj kako to izgleda. Pre nego što završimo kompletnu proceduru. Vidi kako je. Aleksandra, opusti se, sad ništa ne boli, je li tako? Da, ne osjećaš? Da. Uopšte ne osjećaš prisustvo. Okay. Sad se vidi dramatična razlika između ovog obraza i ovog. I nazolabijalna. Nazolabijalna kad je duboka, ovako kad je, pošto Aleksandra ima smejalice, njena nazolabijalna je naglašena zbog smejalica. Često može malo da se u drugom tretmanu, posle mesec dana, popuni površinski sa iglicom, ali za sad ćemo ostati na ovome, jer će hijaluron malo da povuče i vodu i sve će to mnogo bolje da izlaza dva dana kad ćemo slikati Aleksandru da vidimo efekat. E sad, da vidim ja, jel? E sad gledamo u velikom ogledalu finalni efekat. Evo kako smo postigli smo da kontura jagodice, vidiš kako je kontura sad kontinuirana i kako smo podigli projekciju jagodice. To je ono što, kako si ti izgledala pre 10 godina. Kad sam imala 29. Jeste, da. I time dobili smo jednu svežinu, atraktivnost, jagodice daju atraktivnost, tvoje jagodice su bile atraktivne, pošto su malo popustile u volumenu, mi smo vratili midface, popunili, vratili i samim tim smo korigovali i nazolabijalne, jer one se i pojavljuju time što se ovdje, što se topi midface, a sad pošto smo ga popravili, one su se takođe iskorigovali. Super. Ćao, mi mnogo volimo da dođemo kod tebe na televiziju. E, pa drago mi je, dobrodošli u komšiluk. Tačno, tačno, pa zato nam je to super. Da li je to izgled koji si želao? Pa, zadovoljna sam, to mogu da kažem. Nisu postojale neke, kako da kažem, velike intervencije, pa da kažem,
ove, sad je drastična promena i ja drugačije izgledam. Ne, ovo jeste poenta ovakvog, kako da kažem, ovakve nege lica je da zapravo izgledate tako kako izgledate, da vam je lice osveženo, da te male borice se manje vide, gotovo ništa, i da ljudi zapravo ne primećuju, dakle, već da vam kažu samo ovo što lepo izgledaš, ovo sveže izgledaš, ovo nešto baš slađe spavala, da. Nego inače, tako da, jesam zadovoljna sam, ja već imam veliko poverenje u doktorku Bogdanović, tako da ništa nije bolelo nakon toga, super je intervencija prošla, sve pohvale i ja se super osjećam. Ali iskreno nam reci, da li su te oni ubodi boleli ili to samo tvoj strah od igle? Ja imam taj mali strah, jel, međutim, vremenom ga prevazilazim, baš zbog poverenja doktorku Bogdanović i njen tim. Međutim, nisam eto ni razmišljala o tome da, s obzirom da nemam nikakvu tremu pred kamerama i da se osjećam kao u stvarnom životu, zapravo to snimanje i taj rad sa kamerama i pred kamerom nekako mi se čini da je pojačao taj iznutra podsvesno moj bol, tako da sam ja se malo trzala i malo nešto, onako, to bockanje nije bilo baš prijetno, ali samo u trenutku, dakle, kada igla uđe, nakon toga se više ništa ne osjeća, a verujem, kažem, da je placebo efekat i da je to kod mene bilo malo jače, nego... To smo videli. Da kažem pacijentima da to zapravo ništa ne boli, nego moja glava to proizvodi na neki način. To smo videli, to nam je jasno. Da. Efekat će vremenom proći, da li si spremna ponovo na tu intervenciju? Pa jesam, zašto ne, ako je prvi put bilo uspešno, jeste, onda svakako za godinu i po dana koliko taj efekat traje, mada kažu i kada se uradi jedan put, a ne ponovi, opet, dakle, postoji efekat koji traje čitav život, ali ja sam spremna i mislim da to ljudi koji imaju mogućnosti, pa i oni koji nemaju, jer vi kada podelite finansijski iznos, ako vam je nešto skupo, na te godine koje to traje i na efekat koji to ima, onda to je zaista dobra investicija u vaše zadovoljstvo.